Sa ciljem da učenicima približi najnovije standarde iz oblasti kuvarstva, Opštinski savet za mlade organizovao je posetu jednog od najpriznatijih mladih kuvara Srbije, Marka Brzaka, šefa kuhinje Salaša 137, ekonomsko-trgovinskoj školi, odnosno učenicima koji pohađaju smer kuvarstvo. Tom prilikom Brzak je, pripremajući više specijaliteta, objasnio mladim kolegama brojne pojedinosti vezane za ovaj složeni, a pre svega veoma odgovoran poziv. Mene je izuzetno iznadilo i drago mi je to što je opština Paraćin pokrenula neku takvu inicijativu gde bi se đaci više zainteresovali za taj posao, želi da saznaju nešto više i drago mi je što i da su se odazvali u tolikom broju ovakvom predavanju jednom gde ćemo prezentovati par jela koje se spremaju i kod nas u restoranu, a i u drugim restoranima. To je takav posao gde kreativnost dolazi u dobroj meri do izražaja, gde se treba snaći u svakom trenutku, udovoljiti svakom gostu, pa čak i nešto improvizovati, jer ne postoje sve namirnice u kuhinji, uvek imamo goste koji zahtevaju da jedu razne jela koje ne postoje u lovniku i potrebno je imati kreativnost i snaći se u takvim trenucima, tako da je izuzetno interesantan, dinamičan, a s druge strane je poprilično naporan posao. Svaki kuvar posjeduje neke svoje veštine i to je posao koji se uči celog života, ne postoji ni jedan kuvar koji apsolutno zna sve, tako da danas ću im prezentovati neka svoja jela, čiji sam lično ja kreator, koja je teško da su imali priliku negde da vide. Nada se da će im s te strane biti zanimljivo na današnjem predavanju. Savet za mlade nastoji da pomogne i omogući lakše usvajanje znanja u obrazovanju sa svog aspekta. Ova poseta samo je deo praktične realizacije programa, kaže predsednik saveta i pomoćnik predsednika opštine Nemanja Jovanović. Ovo je prvo u nizu akcija koju organizuje Savet za mlade opštine Paraćina, a tiče se poboljšanja i pružanja boljih uslova i mogućnosti mladima u opštini u svom usavršavanju. Dakle, cilj ove akcije je upravo to, motivisati mlade u Paraćinu da se bave ovim pozivom koji je izuzetno, dakle, lep i kreativan, koji im je pruža dosta mogućnosti i, kao što je Marko malo pre rekao, od koga može vrlo lepo da se živi. Tako da je to i neki prvi cilj, dakle, ove organizacije. Zašto baš Marko? Dakle, Marko je tu naš vršnjak od prilike, mala je ta starosna razlika između njega i današnjih slušalaca predavanja, tako da iz prve ruke mogu da dobiju informacije, da dobiju prava iskustva što se tiče kuhinje, kako je to biti šef kuhinje, koje su obaveze, koje su znači, zadovoljstvo koje ta kuhinja nosi, tako da mislim da će dosta biti kreativno danas i da će imati dosta toga lepog da čuju od njega. Na kraju je predviđeno i teorijska, odnosno praktičan deo gde će Marko njima prezentovati neka svoja jela, još bliže i bolje im približiti, dakle, svoju funkciju koju vrši, svoj poziv koji je odabrao, što će, nadam se, biti motiv više za učenike da i dalje u budućnosti rade na sebi, usavršavaju poziv koji su odabrali i svakako verujem da im je cilj da i on jednog dana postanu šef kuhinje kao Marko. Osim što su imali priliku da uče od najboljih, učenici su dali i svoj doprinos pomažući u pripremi specijaliteta. Mnogi od njih, kako i sami kažu, usavršavaće znanje stečeno u Paraćinskoj srednjoj školi i dalje.